Šta je bilo? Ana. Ćemo prvo malo isplakat, pa nemoj plakat, ajde to je dobro. Evo i pljeskali su ti. Ajde, Ančice, vidi, Seka, ja i Seka plakala isto. Samo Seku nismo snimili. Ali ja jesam. Ana, pa zašto plaćeš? Sam malo glasana. Zašto plaćeš? Ana se je na to pripravljala po 10 dni. Skozi je poslušala masa. Dobro? Skozi je poslušala vsi, cela familija. Zadnji imamo še mami, Atja in sestro. In vsi smo mogli poslušati album, da se ga vsi naučimo, da pripravljamo. Sve si ih naučila moj album. Jel ti se sviđa? Koja ti je najbolja pjesma? Ja začuda leti. Kako ide? Evo me. Ja začuda letim, a ti se ne vidiš u tome. Evo me, ja začuda letim, a ti se ne vidiš u tome. Bravo, Ana. Šta želiš biti kad porasteš? Frizerka. Pa sad kad pogledam, vidiš tamo pogledaju u screen, tamo u zaslon, jel mi dobra kosa? Pa zapravo gore treba sam pogledati. Jel dobra kosa? Kako mi kažete, frizura? Frizurajo. Nisam krivo rekao, jel da? Dobra, jel se trebamo šišat malo? Kaže ovaj ja. Ja. Bum se ušišao. Dobro, znači frizerka. I još nešto? A šta ti želiš poručiti ovoj publici? Da uživate. Ovo nema kraja. Ej, nećemo plakati. Možeš ti ostati tu negdje na stage da te stavim? Ajde, ajde sjedi. Di da si? Može ona sama? Može. A možeš i ti, ja? I ti bi htjela. Ti se ne staviš sa njom. Znam ja tebe, sestro. Ajde, jel može i Seka preći? Ajde ju stavite. Znači, sestro.